말어? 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 Šta je s Hanjinom? Šta šta je? Nikakve su, eto šta je, nikakve su, to je. Baš je lepo, ovo smo kupili prvi put kad smo išli u kupovinu. Pa nije valjda da je još niste obukla? Nisam, Elena. Zamislim, nisam. Nisam obukla. Zašto? Zato što ja nemam gde da idem, niti idem gde. Eto, takva sam ja bogatašica. Takva da mi sin nije otvorio restoran, ne bi ni tamo otišla nikad. A koliko puta sam vas zvala da idemo negde zajedno? Jel se sećate uopšte šta ste vi meni obećali? Šta sam ti obećala? Pa valjda mogu ja nekada prekršim obećanje. Dobro, nisam rekla da nema. Kome god šta sam obećala, ja sam ispunila. Čak i kad je na moju štetu. E pa dosta, dosta, ne može više tako. Ne znam za druge, Maro, ali meni ste obećali da idemo u luksuzni hotel sa spa centrom. I šta ću ja u spa centru? Ajde reci, šta ću ja u spa centru? Da se odmorite. Da se odmorim? Da grem guzicu po novrelom kamenju? E pa nisam ja ta žena, Eleno, nisam ja ta žena. Dobro. U čemu se radi? Šta vam? Ti si me, Eleno. Ti. Sjebala si me. Jednostavnim, prostim jezikom da ti kažem, sjebala si me. Ti si kriva što nisam otišla sa Nebojšom. Zašto sam ja kriva što niste otišli s Nebojšom? Smo bili u banci. Navrat na nos, ko da gori zemlja. Smo došli ispred onog menadžera. Gleda u nas ko tele. Te ovo, te ono i na kraju kaže, nije, niste razumeli, nije ništa hitno bilo, niste trebali da dođete. Lagala si me, Eleno, lagala si me, jesi. Nisam lagala, nisam, jer ja ne znam čoveka i nisam ga razumela. Ni zbog tog nerazumevanja ja nisam otišla sa Nebojšom. Nisam lagala, izvinite, nisam, ali ja samo hoću da vas zaštitim. I morali smo to da obavimo, ja samo radim najbolje za vas. Išli smo tamo, rekli smo da hoćemo da ostavimo novac, da ne doniram. A ja tebi pričam, ne donosam. Molim vas, pustite me da završim, izvinite, evo kriva sam, znam da sam kriva, izvinite, molim vas, Maru, izvinite. Evo sutra, sutra ćemo da idemo. Sutra ćemo da idemo, ja ću da vas vodim, imam neke sastanke, sve ću to odgoditi. Ja ću da vas vodim kod Nebojše lično. Dobro, dobro, smiri se, smiri se, dobro, smiri se. Nisam lagala, nisam lagala. Dobro, dobro, smiri se. Jebi ga, izvini, tužna sam. Tužna sam i onda tražim neko da mi bude kriv i nađem tebe. I rekla sam ti, tebi i Petru, da više dolazite i da mi niste potrebni, a zapravo ti nisam rekla ono što je jedino istina. Ne mogu više da zamislim život bez tebe i Pere. Eto, to je. To je, ne mogu. Sad ste me toliko ganuli da ću ceo život ostati da radim kod vas i bez para. Izvini. Koliko god da je Silvija loša zbog svega što čini, jedno joj se mora priznati. Pametna je. Pametna je. Baš si me dobro sredila. Ništa gore od Viktor. O, takvu šišku ni Vićo ne ume da napravi. Šta radiš to, tetka, s noktima, upropastit ćeš ih? Mora pustiti moje nokte na miru, nego da ti kažem, jel ti znaš koliko se on iznervirao? Potpuno je poludeo, majko mila. Nego šta je, ali tako mu i treba kad se ponaša ko svinja. Normalno, kad se kači sa nas dve. Ja sam mu lepo rekla da pazi šta radi, jer mogu da budem vrlo opasna. Misliš, mi da budemo opasne, nas dve kao tim? Dano, ja sam mu ipak žena. Pre svega je trebalo mene da se pazi. Pa dobro, ja sam mu ljubavnica. Danice? Dobro, hoću da kažem prijateljica. Ali sve jedno šta god da je, mi smo njega naučile pameti, a poslije ćemo mi da raspoređujemo ko je kome šta, ja? A kako ti se sad čini ova moja kosa? Sve je bolje od one kreste crvene što si imao na glavi. E, kasno je sad za to, vidi. Poslao mi fotograf one slike. Ja ovo ne smem ni da otvorim. Što? Mislim da smo dobro ispali. Sine, ti si se meni nešto snuždio. Šta je s tobom?
Sad si mi kao ono, kad nisi mogao da položiš hirurgiju. Nemoj, sine, nemoj. Nije tebe žena izbacila iz kuće i otišla kod suparnika, nego mene. Ne znam šta ti kažem na to. I kako sad da postanem odbornik sa crvenom kosom? Pobeđivali su i sa gorim frizurama, veri. Svi su lepši od mene, a ja sam, bre, žila kucavica ovog sela, bre. Slušaj, ništa nije gotovo dok se ne završi. Boju si mu možda vratila, ali njegov obraz je i dalje u našim rukama. Da bome. Vi ste baš rešili da ga zgazite. Nego šta smo? Ajde, moram da idem pa se vidimo. Ajde, ćao. Bravo, ćao, bravo. Devojke. A Dević? Pusti ti Viću, nego da se ti malo prizoveš pameti, znaš? Vidi, pa što sam ja sad opet na tapetu? Mala, da ti kažem, ja znam da si ti u oblacima i da si imala bol u kolenu, ali meni puče kičma, da nije bilo Vikice, ja ovo sve ne bih mogla da izguram sama. Izvini, ja se ubi radeći. E, prvo nemoj da lažeš, tvoj sektor je u potpunom minusu, ako te to zanima. A drugo, Gordana uopšte ne dolazi u salon ko da je uklet. Jebeš ti to, pa tako i ja mogu da budem gazda. I vala nije rez, znaš, već ljudi pričaju, mala se otrgla kontroli. Ko da ju uopšte ne zanima, imamo li mi ovde leba da jedemo i s čim radimo. Nisam znala da je stvar tako loša, gospođa menadžerko. Ali nema veze, sve može da se zameni, pa i menadžer. Šta si čula? Čuješ da te pitam, šta si čula? Nisam očekivala od tebe da me blatiš ako druga majka si. Gocu. Evo, ovo ti govorim ko što bi svom Đorđu rekla. Tebe nema, a ima stvari koje ja ne mogu. Ti si menadžer, ja sam gazda. Pa baš zato. Ima, bre, nekih narudžbina, ima popisa, ima balansa. Jebi ga, pa ne mogu ja to da potpisujem. Mislim da ću da idem na put. Tako je. Treba da se ide na put. Treba od sela do sela, od vrata do vrata. Razgovaramo sa domaćinima, da bre vide da nisam poludeo. Mislim na humanitarni put. Tako, bravo sine, bravo, humanitarni. To, ti ponesi one tvoje slušalice, pregledaš ljude, i onaj aparat za pritisak. Ti meriš seljacima pritisak, a ja, oni glasaju za mene. Eto. Malo inostranstvo će, ali? To, može, može. Čim se završe izbori, zajedno ćemo. Idemo na Kubu. Tamo su žene, lepe i meke, ko kruške. Da, znam, nemaju oni tamo kruške. Tamo su one njihove urne. Urne. Da, to. Šta sam ja rekao? Evo, ovu možemo u zid. Na zid, u kući. Ali nemam ja kuću, možem na zid, pancija. Mogu si. Evo, možda prve dve za plakat, a ovo ostalo izaberi ti. Ali nemam ni ja kuću. Tata. Ako sam nešto uradio pogrešno, ja da sam... Te samo molim da mi to... Da mi to ne uzmeš nikad za zlo. Jeli, sin. Da me opet nisu uhvatile one tvoje bubice. Ma ne, ne. Nema, sve u redu, nego... Samo sam malo... Bez vesi. Kažu... da patnju najbolje skrivamo pred roditeljima. Oni su od nas napravili ljude, dali nam sve što su umeli, a mi, kao po nekom nepisanom pravilu, zauzad krijemo da patimo, jer se stidimo. A tako grešimo. Bilo mi je teško ovih dana. Znaš šta se sve desilo? Koco, pa nema tebe da tebe nema ovih dana, tebe nema od vajkada.
Vidi, Mara ti kupila ovo, sve ti otvorila da ne bi čučala iza tezge, a gle. Nije život kad ima para, ne cveta onda samo cveće, nekad i ne cveta. Teško mi. Nema veze sa salonom, nego sa mnom. Ja nemam volje ni za što. A meni nije teško. Nađe nije, Vići nije teško. E bre, ima dana kad samo što ne povadimo oči jedni drugima. A jebi ga, to ti je život, pa preživimo. Znaš šta, ti možeš ovde nas sve da potpuštaš, ali to ti nije rešenje. Moraš da naučiš da se boriš. I znam ja da je u bogataškoj kući sranje. Ali kad god je teško, ti dođi kod tvoje Dane da priča. E, jebem te ludu, daj mi ruku. Kako je ljudina ovo moja tetka. Bukvalno mi se želo da se prevrće. Od patetike, plakanja i kukanja male bogatašice, ženi koja od nje zavisi. Ajde, nemoj da se zlova toliko. Viki sve zna. A ćuti. Branislav, nije u redu to što radiš. Čime sam ja to zaslužila? Pa trebalo bi da si srećna što idem, onda sam predugo. Ti znaš da ja nisam kao ostali ljudi. Ti si mene spasila i ja hoću da ti pomognem. A ne možeš tamo sama u šumi. Šuma je moj dom. Ona me čuva i pazi. Ja ovde više ne mogu. Ali nećeš sama popraviti krov, ni zid. Nije bezbedno da budeš tamo. Izvini, stvarno ne mogu. Znam ja da se ti u stvari ljutiš na mene. Zato što sam dovela one turiste i što sam im rekla da si isceliteljka i svetica. Ali dušo moja, ti za mene i jesi svetica. Pa ja sam to osjetila na svojoj koži, znam? Bilo kako bilo. Ja stvarno moram da idem. U pansionu ima previše ljudi. Ja ne mogu to. I ti hoćeš da se ja složim sa tom tvojom odlukom, jel? Molim te. Moja vrata će ti uvek biti otvorena. Ajde, hvala ti. Spokom. Nema šansi da te sad pustim kad sam te taman. Branislava, dušo! Stani, stani! Branislava! Branislava, mila moja, vidi! E, mislio sam da si otišla. Ila! Razmišljao sam nešto i ne bi bilo zgodno da... Voleo bih da ne govoriš nikome da smo bili vereni. Ne brini. Nisam zato ni došla. To sam ti već rekla. Čekaj, Ila. Šta ti znači ono da nemaš vremena? Zašto nemaš vremena? Umorna sam, Andrija. Umorna sam. Mislim da bi trebalo da odem. Eto. Okej. Tereza je lepa žena, znaš. I žao mi je što je oslepela. Ali stvarno to mislim. Znaš šta, ja nikad nisam zažalio što sam joj ženio. Mada nam brak nije uvek lak, normalno. Ona nije baš žena na kakve sam navikao. Pa zato si je i odabrao. Tako to ide u životu. Ne, nije to. Nego je bilo prosto sudbinski. Ne bih ja tebe nikad ostavio. Jer jednostavno, ona se samo pojavila i onda sam... Tačno nekako... Dobro, šta je bilo, bilo je. Što kašljaš ti stvarno? Kako su ti pluće? A? Ti pluće u redu? Ajde, sedite, poslušam. Ne treba. Sad je gotovo. Šta je gotovo? Šta pričaš o šiframa stalno? Sedite. Ajde. Ajde, sedi. Stani, Brano,
Stani, imam ideju. Hvala, ali ne, rešila sam. Čekaj da čuješ. Vidi, ja mogu da tražim od Ljube da nam da jedno parče zemlje ovde pored pansiona, pa da možeš da gajiš tvoje biljke. Ne. A saksije? Nabavit ću ti puno saksija, možeš da rasporediš po celom pansionu. Ha? Hajde, ostani. Ne, molim te. Bravo. Upravo je, treba da ostaneš. Gde ćeš da se vraćaš u onu džunglu sama, ko neka vučica? Jel tebi neko tražio pomoć ili šta? Ajde, kuša date. Ja razgovaram sa njom. Molim te, nemoj. Spasa je dobar čovek. Slušaj da ti kažem. Sve što sam ja uradio, uradila je Elisaveta. Spaso. Dobro, bre, dobro. Ako ćeš meni da vičeš kuš, tako i njoj isto. Da ne bi meni moje Branislave, ne bi znao ko sam. A sad vidim da sam zlatan, kakvih ima. Ti ako nastaviš toliko da jedeš, nećeš da budeš samo trudna, nego i debela. E, Vanja, ajde, nema si ljubomorna. Na šta, majke ti? Na to što mi se Oleg javio, pisao mi je i treba da se vidimo. A kad? Pisao, od njega ni traga ni glasa. Dobro, ali kad ga vidiš, nemoj da bude jedi savjeta, daj mi njegov broj. Samo mi još on treba. Ajde, molim te, pa tih seljaka što odu u inostranstvo, pa se nafatiraju, pa lepe pločice na blato, pa toga imamo ovde koliko hoćeš. Jo, Vanja, nemaš pojma, Oleg je pravi gospodin. I da, nećemo piti piće kod Bojana u restoranu, nego idemo u pensijen. Bože, kako si ti glup. Ma šta, neću da ispadnem očajno pred Bojanu, nemaj. Čekaj. Ti imaš neki drugi razlog što nećeš u restoran. E, nemoj da lupeš. Vidiš da svi želimo da ostaneš. Ih, kako bi samo tvoja majka, Esma, pokojoj duši, bila srećna da te vidi sad ovde sa nama. Izljubila bi te od glave do pete, da vidi da si se integrisala u selo, da si na suvom, toplom, čistom. E, moja Branislava, jesam li u pravu, a? Jel' tako? Ostaćeš, Brano. Pa kaži, Bog te mazo. Dobro, pusti je polako. Samo ti sam odlupsi. Ja stvarno ne znam šta da uradim, eto. Kako ne znaš, Branislav? Pa seti se šta si mi pričala kad smo se prvi put videle. Bila si sva puna želje, nade, žara. Pričala si mi o tome da hoćeš da nastaviš majčinsko nasleđe i da si se zato vratila u selo. Jel sam u pravu? Jel tako bilo? Jeste tako, jeste. Pa eto, vidiš, ja samo hoću da ti u tome pomognem. Brano, ja ću ti pomognem šta god treba. Eto, a i ovo selo duguje tvojoj majci. Za sve ono što su joj učinili. Evo, pusti nas da ispravimo tu nepravdu i da se odužimo. A hoću stvarno moći da gajim ovde svoje biljke. Pa nego šta, gde god hoćeš, na zemlji, u saksijama, gde god. Ajde sad idi u svoju sobu i raspakuj se. Sad ću ja da dođu. Spaso? A jel bi ti mogao da ispričaš tu tvoju priču kako te Branislava spaso? Kome? Pa meni ne, sigurno, ja znam. Neko ovako, po selu. Ovako. Na koga naiđeš, koga poznaješ, pa i koga ne poznaješ. Da, možda slobodno da ispričaš. Meni je drago što će Brana ostati u selu. Mnogo. Eto, vidiš. Samo ja na tvoje zulume ne pristajem. Znaš, mene ona naučila da ja ne prosjačim ni za kim. Pa neću ni za tobom. Molim? Ko zna šta si ti naumin? I samo da ti kažem, nju ima ko da štiti. A ti se pazi. Ma pazi se ti kako razgovaraš sa mnom. Goveče, jedno nevaspitano, bezobrazno. Sram te bilo. Možda ja jesam bezobrazan, ali neka, to ljudi vole. Ajde. Ti hoćeš spasa da te vidi sa njim. Pa šta? Jesi on savatavao s onom propuknjačom predamnom? Baš me briga, ima li obraza pre trudnom ženom?
Jo. Šta? Pa ja mora da sam mnogo luda kada se i dalje vucaram s tobom po ovom magacinu. Šta, tebi je lepo sa mnom, tako? Jeste. Mene je s tobom zabavno. Aha. To je jedino što je bitno. Uh-huh. I ja neću da se bavim ozbiljnim temama. Ma, može? Neću nije. Može? Neću. Može, može, može spasa tri puta. Može? Može. Slušaj, Jelena. Stvarno moraš da se sabereš. Znam ja da je tebi život sad kuminsko polje. Ali ne može više ovako. Ja bi ga, Vanja. Do juče su se svi muškarci vrteli oko mene, a danas je sve jedno, jel sam mrtva ili živa. Pađu. Znaš kako kažu? Kad ne tražiš, ono samo dođe. Ma nemo. Slobodno. I? I? Izvini, ali dobila sam neki čudan izveštaj iz opšte bolnice. Naravno da je čudan. Nemoj ništa o njima da mi pričaš ko da žive na Neptunu. Vidio? Ovo ludilo, bre. Nemamo mi termina za ovakvu proceduru. Ništa. Pošalji u drugu bolnicu. Molim ti. Dobro. O, makar je miran dan. A znam i zašto. Nema Ilte. Ilda nije dobro. Pala je i odvezao sam je u klinički. Stavili su neki sonik. A koja je dijagnoza? Ne znam, neće da mi kažu. Ma ne moguće. Ne, ozbiljno, čak me neki kreten izbacio iz sobe. Biće sve okej, samo spavaj. Ko si ti? Posete su odavno završene. Sve u redu, opustite se, ja sam lekar. Ili da radi kod mene u ambulanti. Vreme je da odeš. Pustite da se odmere. Ja sam je dovezao ovde i jako dugo čekam rezultate. Zašto nema liste ovde? Kako je? Ja tebi ličim infoput, a? Da čujete što vas pitam, kako joj je? Šta se dešava? A si ti neki naporan čovjek. Kako se zoveš? Andrija Novaković. I tako se ne razgovara sa kolegom. Uh-huh. Dakle, kakvi su rezultati? Ne mogu da ti kažem. Molim? Ne razumem. Ilda je zabranila da ti dajemo bilo kakve informacije. Evo, posebno tebi. Piše i podvučene crvenim. Andrija Novaković. Čekaj, si rekao da si kolega? Jesam, ali ne vredi. Sad sam mislio Jovića da zovem. Čekaj, imam ja druga sa fakulteta koji je tamo na subspecijalizaciji. Da pitam njega da nam pomogne. Ajde, molim te, ko može. Ajde, zovem ga. Ajde, hvala ti. Ništa. Ej, Filipe, otkud ti, brate? Što? Je li zabranjeno? Nije zabranjeno, nego sam navikao da si ovo vreme na poslu. Šta je bilo? To nešto, nikad nisam proveo dan u kafani. Pa rekao, ajde vidim kako to izgleda. Đorđe tu? Tu je, brate, hoćeš da jedeš nešto? Sedi. Neću da jedem ništa, ali... Možda ako imaš čašu nekog dobrog vina. U strine na što, litar. Dobra, ajde, 7 dece. Vidi, ja neću da te pitam šta se desilo. Ali ti znaš da meni uvek možeš da veruješ. Vino. Đorđe! Da verujem s kim ja radim. Šta je? Gosta koji nije baš najbolji brate moj. Šta ćemo sad? Pa ništa je. Šta ćemo sad? Malo ćemo da posedimo sa njim, da popričamo sa njim. Došao je
Bojane, imam posla preko glave. Ma, znam, brate, ali ajde malo šta, 15 minuta, 20, pola sata, vratit ćemo se na posao. Ne znam otkud ovaj idiot ovde. Daj bre, šta je s tobom, došao je kod prijatelja da se požali, šta ti? Ne, on, Bojane, ovako, polako, znam te, nemoj da praviš haos. Samo polako. Što pravi haos, ja ne pravim haos, šta skakam se vremena. Bojane, Bojane, Spasa je ušao u restoran. A, izvolite, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Kako je Mara, jel dobro? Pa dobro je, dobro, dobro, znate. Ali, ali me brine. Tvrdoglava na majku, stalno negde ustaje, kreće se, džipa. I nikako da se smiri. Pa odlično, to znači da je dobro. Jeste, ali ja joj kažem, pazi se Maru, a rana? A znate što ona meni kaže? Jao, tato, što si dosadan. O, pa, rana je odavno zarasla i sad recite vi meni šta ja da radim. Pa dobra je rana. Ja sam samo došla da proverim ili sve u redu. Da. Idem da vidim. Hoćete da vas ispratim do sobe? Hvala, znam put. A, da. Da. Dobar dan, Zora. Dobar dan. Do Mare, jel? Da. Hoćete da ti ispratim? Hvala, znam. Jo. Što je lepa i pametna ova naša doktorka. Bože, izvinite, mi sa sela smo uvek tako iskreni. Od Elena, ja bih hteo da spremim ono ekspres kafu, a ne znam baš dobro, ako ćete da mi pomognete, molim vas, da skuvamo kafu Zori i Mari. Hvala ti, hvala. Ajmo, molim vas, Elena. Ne mogu da prestanem da mislim o te. I jedva čekam opet. Bila sam na oblacima. Jedva čekam da se vratim tamo. Hrabriji si nego što sam mislio. Bane, samo polako. Nemam čega da se stidim. To meni kažeš da nemaš čega da se stidiš. Ili? Bane, ja sam došao ovde nešto da ti kažem i da idem, ali možeš tako? Dobro. Za ovo što sam uradio, za to oproštaj ne postoji. A meni se Elisaveta dopala mnogo. Da mi neko vrati vreme, možda... možda bih opet isto uradio. Ti si došao meni da kažeš... da bi uradio isto. Je li bre? Postiga, vidiš da provocira. Ha? Me zajebavaš ti? Ne, Bojane, poludeo sam, bio sam lud kao bik kad vidi crveno. Ti si budala. Najobičnija budala, jel ti jasno to? Bio sam. Bio sam i budala i lud i spasao, više nisam. I govorim ti istinu. Šta je sad, majke ti? Sad više nisam sa Elisavetom. I hoću da ti kažem, ako želiš da joj pružiš šansu, ja se mešati neću. Ti ćeš meni da kažeš kome ću ja da pružam šanse. Jeste ti normalan, bre? Lako. Jeli? Bojane, pokušao sam... Šta misliš, ko si ti? Bojane, polako. Ko si ti, šta misliš? Bojane. A? Šta? Šta? Smiri se. Pokušavam da ti... Ma neću, bre, da te slušam više uopšte. Ne zanimaš me ni ti, ni ona kurvetina, bre. Dobre, si čuo? Nema potrebe da pričaš sa mnom kao sa onim pijandurom ispred zadruge. Izađi napolje. Izađi napolje, jer ti glavu nečim nisam slomio. Izađi napolje. Bojane, ti i ja smo bili dobri. Izađi napolje, bre. Bojane, ti i ja smo... Izađi da te ne gledam, bre, budalo, šta treba da uradim? Šta treba da uradim? Izađi, izađi. Šta treba da uradim? Evo ga, otišao. Jer ti meni pričaš šta ja treba da radim? Dobro, otišao je, jebote. Ti ćeš meni da govoriš šta ja treba da radim, jebote. Jebote, spasa. Meni će da kaže šta ja treba da radim, kada će da bude da sam ja kriv, jebote. Nisi. Ja sam budala. Nisi, pusti ga, bre, ajde. Šta treba da mu dam cvet, šta? Ne treba ništa, ajde. Smiri se, sve u redu, sve. Ajde, daću ti ja, brate, neke lekiće, brate, budeš opušten kod Tregre, bre. Prepiše drugo, bre, ajde. Jedi, bre, govna, Filipe, i ti, bre, i Đorđe. Ne treba mu lekići, ej. Bolje da otpati na suvo, bit će jači posle. Jel' tako, Bojane? Jedi, govna. Jebate.
ne mogu da verujem. I ta Jelisaveta stvarno sjebala i njega i Spasu. Dobro, brate, to mi je sestra, aj čuti malo. Čekaj, zar nije? Ovo je posto ludi i neuračunljiva Spasa od jednog seoske Kazanova. Čekaj, čekaj, stani. Trebaš mi... Napravio sam žešće sranje. Šta je ovo danas, ljudi? Moram nešto da ti kažem. Reci. Saznala sam šta je sa Ildom. Ali sam obećala da ću da ćutim. Sad kad postanem odbornik, odo ja dalje u visoke funkcije. Mm-hmm. E, slušaj. Ima da ti pomognem da postaneš predsednik takvog fudbalskog kluba. Pa i moram da budem predsednik fudbalskog kluba i ko će drugi da bude? Dakle, viš kakva si ljubav, vidi obrazi ko jabuka. To ti kažem, rado. Puste, sad ću vas pobijem. Ja sam možda tebe izdao emotivno, ali ti si mene izdala politički, a to je isto. Slušaj, ostavi me na miru, ozbiljna sam jer ću te stvarno ubiti. Ajde da mi oprostiš, molim te. A kao znak dobre volje, evo ja ti nudim da i ja tebi oprostim. More, ako ti dođem tu, ima da te polupam celog. Napravio sam žešće sranje. To sam shvatio. Ko je? Zaljubio sam se u pogrešnu ženu. Jesmo sami? Jesmo, sami smo. Radi se o Filipu. Ja, ko je ona? Ne znam. Pa ne, neću. Pa daj, reci mi. Reci mi ko je, što si takav. Ne, ja sam džentlmen, ja neću pričati o tome. Hoću da Nađa ode odakle je došla. Za nju ovde više nema mesta, ne može ovako. Ne može, ne može. Ako može da ima loš dan, da se loše osjeća, ti si doktor, ti to najbolje znaš. Da. Da. Ništa, idem i ja. Sad, gde ćeš sad ti? Umoran sam nešto i... Sve u redu. Ajde. Lako noć. Lako noć.